Zbog ogromnog interesovanja, nastavak velikog serijala Najlepše bajke za decu. Uz Blic vaše omiljene dnevne novine. Svakog ponedeljka tokom januara poklon CD sa audio pričama. Magični užitak za naše najmlađe. Čitajte Blic. Kuhinja je renovirana, dobili ste ono što ste i želeli da bi savršeno funkcionisalo. Jeste. Zahvalni smo vam na akciji za obnovu donacije naše kuhinje. Dobili smo kuhinjske elemente od inoksa, kompletan nameštaj koji nam je bio potreban. Jer sa ovim nameštajem mi dobili smo sigurnost, dobili smo bezbednost prilikom čuvanja namirnica, prilikom obrade namirnica i prilikom distribucije obroka gore za pacijente. Meni je zadovoljstvo da mogu kao direktor da kažem da imam takve radnike, organizatore, rukovodioce ovakvog dela kuhinje koji znaju šta im treba, koji znaju suštinu problema, koji znaju suštinu aktivnosti za dobrobit naše dece i de facto nisam ja kao direktor pokrenuo ovu kampanju i akciju, nego rukovodilac, vrsna sestra Gordana Spasić. Naravno, naše želje ne bi bili ništa, samo možda slovo na papiru, odnosno jedan dokument u nekoj fascikli, molbi, zahteva ili kako se već to zove, da nije vas, Fondacije Blica, koja sa svojim snagama, energijom i ono što je najbitnije, transparentnošću, animacijom vašeg čitalaštva, odnosno čitalaca i gledalaca, da shvate koliko vi energije ulažete, da ta energija i novac koji se prikupi ide u prave ruke, da je to namenjeno našoj deci, jer uvek se zaklinjemo i pričamo, deca su naše bogatstvo, a Boga mi mislim da nije to baš uvek i u delu tako, a vi ste postavili sebi cilj da nam deca budu na prvom mestu i njihovo zdravlje. Naše je samo da vam se zahvalimo, od direktorke do novinara, snimatelja i naravno najviše donatorima, od pojedinačnih SMS poruka do donacija u novcu. I naravno, ko nema novaca, a podržava tu akciju i svojim komentarima pozdravlja tu akciju, ja kao direktor najveće dečije ustanove, zdravstvene ustanove u ovom delu Evrope, mogu samo da kažem veliko hvala.